prva partija bi trebala da stigne naredne nedelje. Tako da ćemo mi po partijama sukcesivno vršiti sadnju. Kako stižu partije, rekao mi je Tolić, oko 120 stižu u jednom turnusu, vi ih tako sadite. Toliko je i razumno i praktično da ne čekaju na jednoj gomili ili kako god. Tako da ćemo se potruditi da dvostruki drvored ovog kompenzacijonog bazena kompletnog, znači dvostruki s jedne i s druge strane, znači kao što je sad postići, i ostaje nam novi drvored na putu do bolnice koji obuhvata 72 biljke, odnosno sadnice mešovitog tipa. Znači time svih 700 biti zasađeno? Znači time će faktički obuhvaćen projekat od te količine sadnog materijala, ako uspemo, ukoliko ne bude prekog snega ili nečega, u što sumnjam, tako da do decembra meseca, kako znamo, mi to moramo da radimo. Do sada si vreme služilo. I još bi trebalo po tom projektu da bude izvršena sadnja bora crnog na Sarlahu.